Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Potrudila sam se da objedinim neka od vaših pitanja, pošto bi mi trebalo jedno 3 dana da odgovorim na sve i nešto sam pribeležila. Kao što vidite, blokčić je tu i sve smo spremili. Jedno od pitanja koje mi je bilo jako interesantno jeste bilo pitanje o neuzvraćenoj ljubavi. Da li se preterano ja vezujem i šta mislim o neuzvraćenoj ljubavi? Bilo je situacija da ljubav nije bila uzvraćena, doduše bilo to nešto dosta davno. Tako da sve što spada u davno prošlo vreme, ja skoro u život i ne računam. Međutim, kada pričamo o neuzvraćenoj ljubavi, ja mislim da je najvažnije da budemo svesni da tamo gde, što ja kažem, suviše dugo kucamo, ta vrata nisu naša. Jednostavno, na pogrešnoj smo adresi i da ne treba to nešto preterano da nas potresa. Jednostavno, kucaš, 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 nisu ta vrata, ideš na sledeća. Mislim, prosto jednostavno. Kada se priča, kada se živi u tom nekom smislu i kada vam je jako teško da izanalizirate šta vam se dešava, naravno da je neuzvraćena ljubav jedna od težih patnji koja može da vas snađe, pogotovo zato što ako vas neko neće, taj neko vam je onda iz nekog posebnog razloga naročito interesantan i onda vam se sviđa sve više i više i ta osoba postaje maltene božanstvo, a u stvari osoba ko osoba, znači kao i svaka druga, samo što ste vi stavili krunu toj osobi i deluje vam da je ozbiljno plemstvo. Tako da bilo je slučajeva, ne mogu da kažem da nije, ali toliko davno da sam skoro već i zaboravila i aktere i priču i prosto neuzvraćena ljubav nije prijatna stvar i mislim da svi neke neprijatnosti se trudimo da što pre zaboravimo, tako da što se tiče neuzvraćene ljubavi, idite tamo gde će vam ljubav biti uzvraćena. Sljedeće pitanje, nova godina kod kuće, u stvari jedna od tema za koju sam vas pitala o čemu da pričamo ovdje. Pa sam dobila jedno pitanje, šta mislim o tome kada se nova godina proslavlja kod kuće. Ono što ja mislim o tome jeste da je to, ljudi moji, zakon. Zato što ne postoji taj osjećaj ušuškanosti nigde na svetu ako se nađete za novu godinu u odnosu na to kako se osjećate u svom domu sa svojim ukućanima ili sa svojim najbližima. Bez obzira, čitave godine negdje jurimo, žurimo, ova 2020. je vrlo specifična i ja ne mislim da mi nešto propuštamo, naročito ako ostanemo kod kuće. Naprotiv, ja svoje slobodne trenutke zaista volim da provodim kod kuće, koliko volim da lanzam po svetu i da izlazim i na ručkove i na večere i da budem na nekim lepim mestima, toliko negde zaista intimno, intimno uživam u tome da budem kući i da bukvalno budem kao onaj lenjivac i da ne radim ništa. E, sada moram da citiram moju ćerku šta je rekla nedavno. Kaže, ja kada je tesna koža ne mogu da gledam tesnu kožu bez pečenja. Nekako smo navikli da gledamo tu tesnu kožu kao light motiv nove godine, ušuškanosti, humora, smeha i svega onoga nečega što kao preko cele godine nemamo kada gledamo filmove. E, onda ćemo da ležimo i da jedemo tih 5 dana. Ono što se meni ne sviđa kod proslave novih godina kući jeste upravo to prejedanje. Zato što mi od svega nekako napravimo taj nutritivni pogodak i nekako mi se čini da čekamo da se opustimo i odmorimo, onda se dešava nešto tamo oko 15. januara, da ne možemo da zakopčamo pantalone, da je haljina tesna, da to više ne stoji kako je trebalo i onda se setimo da postoje neki postovi, postoje neke dijete, postoje neke detoksikacije, a u stvari je sve počelo oko 31. Tako da ako ostanete kući, budite pažljivi šta sve jedete, ne morate 2 tanjira ruske salate, dovoljna kašika u suštini. I vrlo bitan moment kod te hrane, šta sam ja zaključila, neće vam ništa pobeći nigde. Znači, nećete ništa propustiti i neće vam biti ništa, kako bih rekla, otrgnuto ili oteto. Ako ne pojedete danas, pa bože moj, mislim, ješćete sutra. Još jedna i vrlo interesantna stvar, ne živimo u 80. godinama kada se nedeljom nije radilo i kada niste mogli da nađete ništa 2. januara. Mislim, ok, bit će radnji koji će raditi 00:24. I druga stvar, mislim da posle ove 2020. godine slabo će koja firma da odluči da ne radi za 2. januar. Mislim da će svi tražiti, makar firme koje se tiču dostave i koje se bave hranom, svakako će pohrliti da nahrane ljude, jer će ljudi hteti malo više da lenstvuju. Tako da postoji priča, znači postoji priča da treba biti kući. Meni je to uvek onako bilo interesantno i zanimljivo i nekako me asociralo na detinjstvo. To je neka moja asocijacija uz film Kokice, pa se onako ušuškate u neku ćebence, pa to bude baš onako simpatično i nekako dopuni baterije. I mislim da je tih nekih 5-6 dana, ako negde ne otputujete naravno, sasvim ok da se naspavate i podružite i pogledate. Šta sam ja recimo volela da radim kada dođu ti praznici, voljela sam da gledam neke porodične videokasete. Kasnije su to, jel te, postali CD-ovi, kasnije su to postali neki snimci sa letovanja, zimovanja i tako da se prisjećam nekih stvari i obavezno su to
bili neki videi koji se tiču nekih lepih momenata sa mora. Recimo da meni zimi jako nedostaje more i da se nekako tako ugrejem, čini mi se, kada pustim neki Egipat ili neki Dubaj, vidim gde sam bila i kako mi je bilo fino tamo gde sam se provodila i gde sam se brčkala. Meni nekako bude, kako vam kažem, bude mi toplo oko srca i onda mi bude, čini mi se, lepo do posle Božića. Pitali ste me ironija i humor u pisanju. Kao neko ko je napisao knjigu, kako ovo se zvuči, kao neko, znate, ja i tako to. Znate da sam napisala knjigu Neka mnogo bitna i često se služim humorom u svom pisanju. Primetili ste kada pravim captione na ili opise svojih fotografija, da volim da se šalim na svoj račun. I ja se pravim važan u dva slučaja, to volim da naglasim uvek, to je kada me neko mnogo nervira u društvu, pa kad hoću da ga iznerviram, ili kada sam sa svojom ekipom i kada kažem, jao, kakva lepotica. To moji šminkeri, frizeri, svi ljudi znaju oko mene da se ja naravno šalim na svoj račun i zbog toga me negdje ljudi verovatno i vole. Međutim, kada je pisanje u pitanju, morate da nađete pravu meru da... Anja Bulić je meni uradio recenziju knjige, i rekao mi je da, pošto sam pisala o muško-ženskim odnosima, uvijek postoji mogućnost da se upadne u filozofiranje. Ako suviše pametujete, suviše nešto vi ste tu kao prepametni, sve se razumete i sve znate, upadnete u filozofiranje i ljudima to bude dosadno. Međutim, kaže, Ivana izbegla tu zamku, sad ja ovo citiram, znači ne Ivana kao bitna, najbitnija, nego Vanja Bulić rekao, ja citiram. Ja sam izbegla tu zamku u svom pisanju, da ne budem preterano filozof, tako što sam odabrala da ubacim dozu humora. U stvari, ja nisam to odabrala, ja pišem onako kako pričam, znate. I onda tu negde kada pravim neka poređenja i kada ubacujem neke narodne poslovice i kada hoću da se našalim na svoj račun ili račun svojih aktera, ja nekako koristim ironiju i sarkazam i dosta, dosta humora i kažem, ljudi koji me poznaju, znaju da sam ja često duhovita ne trudeći se. Ja kažem, šta bi bilo kad bi se ja makar malo potrudila da budem duhovita i da ostavim utisak. Verovatno, čudo neviđeno, šta da vam kažem. Ali, što se tiče humora, mislim da je humor u pisanju ironija tu i tamo. Jako poželjna, s tim što sa ironom i sarkazmom ne treba da preterate, zato što upadate u zamku da budete očajni, da budete cinični i da zvučite, kad kažem očajni, ne očajan, očajan pisac, nego da vaš ton u pisanju prosto poprimi tu neku notu da ste vi jedna nesrećna osoba. Slično se nešto dešava i kada kritikujete, non stop kritikujete, znate, možete uvijek da upadnete u onaj folder da vam neko kaže, joj, pa ovoj ženi ili ovom čovjeku, ama baš ništa i niko ne valja. Znate, izgubi se, prosto ljudi počnu da gledaju kako se vi ponašate i na koji način pišete, umjesto da slušaju ko ste vi, šta ste i zbog čega ste se tu spontano okupili. Eto, to bi negde bio odgovor na ironiju i na sarkazam i naravno na humor u pisanju. Humor je uvek, uvek dobrodošao u svim oblastima života i mislim da uz humor negde lakše prevazilazimo sve što nas snalazi. E sada, šta imamo dalje? Ups, kaže, ljubavne veze na poslu. Znate kako, iskreno, ja mislim da bunar iz kog pijete vodu ne treba baš mnogo da pljujete u njega. Da se tako prosto izrazim i mislim da se na poslu ne treba prepuštati takvim impulsima, zato što šta ako se jednog dana raziđete ili jednog dana prosto, to je meni uvijek negde bio prosto mi je bila ideja, a šta ako to ne bude bilo zauvek. Znate, onda trebate tog nekog da vidite, treba se srećete, treba, ima tu bezbroj nekih sad podfoldera i podideja, ali meni se ta priča, pravo da vam kažem, ne sviđa i nisam imala takva iskustva i nije me to nešto mnogo zanimalo. Jednostavno, ja na poslu volim da imam tu jednu prijateljsku, drugarsku atmosferu sa ljudima sa kojima radim i volim da mi bude lepo, volim da budem opuštena, volim da se šalim, volim da se smejem i onda kad se tu negde upetlja ljubav pa neka ljubomora ili ne znam šta se tu može da se izrodi prosto, znate, kad se upetlja strast, to onda bude vrlo gadno posle. Mislim, svedoci smo različitih priča i različitih situacija, verujem da svako od vas na poslu ima neko ašikovanje kome prisustvuje svakodnevno i ja nekako nisam da me, niti, na primer, nisam za to da me nešto ili neko opterećuje na poslu. Nikad nisam bila, nikad sam bila devojka, uopšte me to nije interesovalo, pogotovo ne sada u ovim nekim godinama kada se, jel te, računa da sam pametnija, jel tako? Šalim se, naravno. Tako da što se tiče ljubavnih veza na poslu, moja iskustva su ne baš, iskreno ne baš. Šta imamo još od pitanjaca? Ja sam tu nešto skicirala, ali ova četiri su mi bila recimo jako, jako interesantna i svi ste me pitali za tu novu godinu. Ja sam jedne godine, dosta pisama je stiglo, stvari dosta pitanja, nova godina, pa ne znam, mreža ste čarapa kojima smo već pričali, ne bih da se ponavljam i ne mislim da treba pričamo u beskonačnost ovde i na YouTube-u i uopšte
da pričamo i da državaćemo na te iste teme. Mislim da ima toliko drugih tema da nema razloga da, da ponavljamo ono što smo već ispričali. Međutim, kod nove godine, jedne godine sam prebrojala da sam bila na recimo 20 nekih novih gradova, novih intervjua, novih priča, novih snimanja. I onda me neko pita, a gde ćeš za novu godinu? Ja sam onda rekla, ljudi, za ne znam, ovih 20 mesta koje sam stavila na svoj story, da li vi mislite da meni nešto nedostaje u životu? Imam tu sreću nekako da sam kroz posao se uvek nalazila na lepim mestima. Šta to znači lepim? Pa nije to sada da su to neke ekskluzivne destinacije, mada i bilo, ne mogu da grešim dušu. Ali ja sam nekako svoje prilike i životne te neke stvari sama sebi nameštala. Nisam mogla da kažem da će neko sa meni sada završiti, pa ću to da dođem kao vila, da sednem na to i da se, mislim, kao poklonim publici da počnem. Ne, nije to baš bilo tako. Ali suštinski, mislim da novu godinu možete da napravite čarobnom i u svom domu. Ali zaista to mislim. Ja sam se jučer prošetala Dunavskim kejom, recimo, i toliko nekih divnih kafeterija, divnih restorana, bajkovito okićenih. Znači, možete dobiti inspiraciju ako ništa drugo kada je nova godina u pitanju. I ono što je interesantna stvar, jedno od pitanja koje se ponovilo više puta, bilo je pitanje kako da ostanemo normalni, pozitivni i da se nekako, moje mišljenje o korone, mislim, ja nisam nikakav doktor niti stručnjak, o tome neću da pričam, pitali ste me da li ima politike, da li ima i virusa i politike i tako dalje, ima svega i svačeg, ljudi, da se pazite, morate. I ono što je vrlo važno, gledajte vesti, ali ne tako često, ne mogu vesti da vam budu jedini izvor, kako bih rekla, informacija, morate da osluškujete i svoje telo, morate da osluškujete i svoju okolinu i naravno da se pazite, mislim, nemojte očekivati čuda da ništa ne radite, a da vam sve u životu ide, to bi bilo malo bez veze. To važi i za zdravlje, ko se čuva i Boga čuva i negde mislim da kako ostati pozitivan i normalan. Ja stvarno mislim da će najviše posla, kao što su najviše posla imali dostavljači hrane i roba i usluga i svega ostalog za vreme onog prvog pika korone. Tako mislim da će posle korone i za vreme korone psihijatri, psiholozi i psihoterapeuti imati mnogo više posla nego recimo frizeri, šminkeri i svi ostali, zato što vi možete, vidite, ja sam danas jako lepo namazana i jako mi se sviđa kako me Tijena našminkala, mada vama možda deluje da sam ja ovako da priđem bliže, da vidite kako je to lepo. Možda vam deluje premazano i prešminkano, ali ovo je scenska šminka i ja kažem ovo je sada grota da se ne uslika još koji put i da se ne prikaže koje su to boje. Evo vidite, to se tako lepo izgleda, znači ljubičaste neki različite. Znači vi možete da premažete, prešminkate, možete da uradite sve što je do vas, znači da se ulepšate. Ali ako ste vi negde tu u duši nesrećni i ako je tu negde komadić koji nedostaje, onda morate posetiti psihologa. To važi i za, kako bih rekla, sve izgubljene duše. Za mene su ljudi koji su nesrećni izgubljene duše, koje nisu našle svoj mir. To važi i za hejtere, to važi i za sve ljude koji u sebi imaju nešto tuga čemer jad iz tog foldera. I nekako mislim da ne može vas da učini srećnim ni čaša vina, niti dobro društvo, niti sreća je ono što nosite u sebi. I ono što sam napisala, ja mislim, u jednom komentaru, da sreća nije cilj i postignuće, sreća je put. Znate. Ako se radujete, ja se sjećam dok sam bila klinče, pa kad se vozim gradskim prevozom, pa te radosti kada stanem na stanicu i kada dođe autobus, ljudi moji, vi ne kapirate koja je to sreća, znači to je kosmička sreća. I onda se ja svoj pokojnoj kumi pričala o tome, ona kaže, kako se ti kumu svemu radoš? Ja se stvarno svemu radom, jer ja znam koliko je gadno kada se čeka prevoz, znači i kada ga nema, i kada mi je hladno, i kada je tu bezbroj nekih stvari, znači, kako da vam kažem, da biste nešto cenili što imate, morate dobro da se sjećate vremena kada to niste imali. Tako da, bez obzira što vam se dešava u životu, razmislite 2-3 puta zbog čega danas treba da budem srećan. I verujte mi, naći ćete razloga. Isto tako ako tražite zbog čega ćete da budete nesrećni, znate. Postoje ljudi koji samo vide lepo i ljudi koji samo vide nešto ružno, loše ili već kako. Ja pripadam onima koji samo vide nešto lepo, tako da ne odustajem od toga i evo, ljubav za sve i svetlo za sve koji u duši nose mrak. Verujem da ako izađu negde malo među ljude i udahnu čist vazduh, da će vijuge bolje raditi i da će se bolje osjećati, da će im biti zanimljivije, da će im biti simpatičnije, da će biti srećniji. Ako nađete način da budete srećni i, kažem, okružite se nekim pozitivnim ljudima, ne pozitivnim na koronu, ne pričamo o nečemu drugom. Ako se okružite ljudima koji prosto imaju, znate ono kad imate u familiji nekoga
koje uvek ima rešenje, uvek je zanimljiv, uvek je pun duha, sa njim svi žele da se druže. E, takve ljude treba da gajite u životu, znate. Ne ove priglupe i ne ove površne i ne ove koji se motaju oko vas zbog neke koristi, nego te ljude koji vam istinski vraćaju energiju. Kad se s nekim družite, popijete kafu, pa kad kažete, bre, kako ovo neki dobar čovjek, kako neka dobra energija, kako neka vedra osoba. E, takve ljude treba da nađete. I takvi ljudi će spasti svet. To je moje skromno mišljenje. A nadam se da ste uživali u ovom videu. Ja sam se potrudila da budem zanimljiva. Potrudila sam se da izvučem par pitanja. Mislim, bilo je tu svakojakih pitanja. Ali recimo da kažem da su mi ova bila zanimljiva. To je svoj predlozi za video su mi bili zanimljivi. Tako da nastavite da mi pišete o čemu želite da pričamo ovde i da nastavimo da širimo dobru energiju. Mislim da je dobra energija ono što potire sve što se oko nas ružno dešava. Ljubim vas i volim i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!